i među štedišama bila je razlog da Savezno izvršno veće donese odluku o novom načinu podizanja deviza sa računa, kaže Bačković. Danas je posle mleka i mlečnih prerađevina, ulja, šećera, preparata za higijenu i pića poskupilo i meso i mesne prerađevine. Kada se tome doda nedavno poskupljenje benzina i ponovni rast komunalno-stambenih troškova, uskoro se može očekivati inflacija od 14%. Stvarno užas. Što se radi cenama, više se ne zna. Svakog dana sve su druge cene. Sapun je do pre neki dan bio 6 dinara 80 para, sad je 7,50. Sok, ovaj u tetrapaku bio je 5,60, sad je 7 dinara. A čokolada u ovom slučaju bila je 15 dinara, sada je 19,30. Hoće li se opet vratiti ono menjanje cena svaki dan, eventualno i pre i popodne? Pa ja mislim da hoće. Ovako kako je počelo, 8., 9., pa 15., pa 16., ja mislim da će se isto vratiti kao i do sad što je bilo. Uopšte više praktično ne pratim. Kupim ono što mi je neophodno i... Selektor fudbalske reprezentacije Jugoslavije